ćemo ljudi da postanemo Black Panther u... Sačekajte. Black Panther u Robloxu, tako da lajkujte video, subscribeujte se na kanal, a mi možemo da krenemo. Znači, radi se o tajkunu i ja već imam 920 eura ili dolara, čega već. Ja, ovi već pucaju. Tako da mogu da kupim ovo, mogu da kupim možda i ovo. Mogu, vidiš da kupujem. I ovo! Malagano, ljudi. Koliko nam košta sljedeći dropper? 790. Tako da, ovo je jedna od najpopularnijih igrica u čitavom Robloxu. Tako da, Robloxu. Izvinite što ovako malo ludo pričam, ali... Sve u svemu, ja sam rekao lajkujte video, moram reći malo, mislim, ja stvarno trudim i voleo bi da imamo malo više subscribera, bar 100 nas da ima na kanalu. Evo, ja sam otvorio jedan cash crate. Moglo je 2500, ali ništa, mi ćemo otvarati ove cash crate-ove, malo ćemo skupljati para. Ne veze. 100 dolara i još jedan cash crate. Ajmo, ovo mora biti dobro. 350, nije baš toliko dobro. Ali ovdje smo ga skupili dobro. Dobro, boga mi. 1, 2, ne možemo kupiti. To što ovaj čovjek puca, nije normalno. Evo ovdje ne mogu preskočiti. A mogu preskočiti? Ne. Kako sam umro? Da, crko sam ono, kako, nemam pojma. Ali, idemo mi malo da probamo da upadnemo nekome u bazu. Tako da ukradimo neko video, ove nije ništa, pa leve loza. Pa kako je to normalno, ljudi? Pa kako, moji ljudi, dragi, gledaj sad kad uđem u bazu. Nemoj bre da pucaš. Znači, mi smo sada obični jedan čovjek koji će hoće da se pretvori u Black Panthera. Toko da... BOM! Kako smo mu preskočili bazu. Samo ćemo da mu pobegnemo. Uzeo sam oružje! Beži. Šta mu rade ovo oružje? O, iskreno ne volim ovakve šurikene neke. Ali dobro je. Bar smo uzeli nešto. Mi smo sada level 1. Bićemo mi bolji kroz 2-3 videa, tako da... Evo, još 4000 imamo. To će, ja mislim, biti dovoljno. Ali ovo neće, gle koliko ovo košta, pa ovo nije normalno. Znači, sve u svemu, znači ovdje možete da duplirate, ne baš da duplirate, ali da ubrzate pare. Znači, da vam brže dolaze pare. Tako da vidite, evo ja radim, stvarno. Evo, joj, vidi cash crate-ova. E, pa joj, pa što ću ja to stiskati ima da dobijem 10.000 coinsa, dolara u ovome. Dobro, nije baš nešto sjajno, ali imamo ih, brate, dosta, imamo da se keširamo. Sljedeći. 1000 dolara, what the heck, ljudi. To je to. Još jedan. Ovo će biti 100 dolara, ništa specijalno. I još dva. Imamo zapravo, opet 175 dolara. Što jeste, bolje da nismo dobili ovih 10 dolara tamo. Još nismo dobili takvu sumu i evo, prizvao sam tih 10 dolara. 10 dolara me ubilo, tako da idemo do naše baze. 2500 sam mislio da će biti, ali 25. To je isto onako srednja žalost. Tako da 6000, mi imamo 9000. Pa mi smo lagani, Gani, evo ga, još jedan dropper koji mi je ovaj uništio. Mislio sam da se to ne može uništiti, ali imamo mi 4K, tako da ćemo mi
kupiti zidove. To je to. Kupili smo ogromni zid koji može se još, ja mislim, preskočiti iz zaleta. Može, može, ja mislim. Da, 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 može, može. Tako da ćemo sada da skupljamo pare, evo ga, drop. Znači, skupljat ćemo pare za onaj, kako se zove, ruže, 850, dobro. Za još jedan zid i za još ona vrata. Tako da, znači, ovo je jedna od, što sam rekao, najpopularnijih igrica u Robloxu. Znači, ja mislim da je puno vas odigralo ovu igricu. Tako da, evo, kupit ćemo vrata. Kupujemo i zid. Još nismo level 2. Kako? Nemam pojma. Evo, kupit ćemo i ovo. Jao, evo nas level 2. Level up, you are now. Nemam pojma šta je pisalo i ne zanima me šta je pisalo. Joj, vidi što pade. Pohvala. Koliko ovdje maksimalno da se dobije? Ja mislim 7.500. 7.500. Pa daj mi to, daj mi to, molim te. Te molim ovdje. Ja mislim da se ovdje sad neće preskočiti. Da, to je to. Mi smo se obezbedili ovdje od nekih ljudi, tako da, sjajno. Sjajno, mogu ja proći kroz, aha, mogu, pa super je ovo. Ja ću ići, ja odak u bazu. Možemo prvi kupiti, opa, la, ne, opa. Noževe smo neke dobili. Šta rade ovi nože? Idemo da testiramo, testiranje na terenu počinje sada. Dođi vamo, dođi vamo. Dođi vamo, dođi vamo, dođi. Opa, skinuli smo malo helta. Joj, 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 beži, beži. A šta ga bežiš? Aaaa, oh my god, ovaj će me, ali me ubio. Pa šta on ima, ljudi moji? I verujem da ćemo mi kroz 4 epizode imati ovako isto. Samo da, daj Bože da se ovo sve hoće sačuvati, znate, ali ne verujem, tako da... Možda se i sačuva. A možda i ne. Idemo mi kupiti još jedan dropper. Ako se bude sačuvalo, ljudi moji, znači lagano idu partovi ovoga. Znači moramo ovo sve da završimo. Znači moramo, ljudi. Ako se sačuva, moramo. Da, da, da. Ja ću uzeti ovaj još jedan. A, nećeš pre! Haha! Moram pre, moram pre, moram pre, moram pre, ne. Ne, $100, ne! Ko je ovdje preuzeo? Evo on je. Ne veze. Ona misli ja imam nešto. Ha. Kako je pobjeg... Šta? Ja ne znam ni kako se gađa ovim, pa ja nisam normalan. Gle, ušla mi ovdje, hoda ovuda. Ej, već tamo. Ej, beži tamo. Pa kako preskoči? Sad ga neš preskočiti. Jeste čule? O, 10.000, ovo košta, koliko košta? 10.000. Ovi nisu normalni, pa stvarno nisu normalni ovi ljudi. Sad ćemo mi to da kupimo i da oni ne prolaze. Ajde sad prođi, brate, kupio sam i zid, ljudi moji, koji sam ja pro. Koji sam ja ovdje pro u ovoj igrici. Koliko sljedeći ovaj dropper? 8.000. Dobro, dobro. Dobro. Ja nemam nameru da se zezam sa onim, brate, što baca gromove. Znači, on nije normalan. Pa dre, bre, jesi normalan? Te, ti ni, pa nije, nije normalan. Nije normalan čovjek. Razumite? Gle, gađa me neko laserom, pa šta radiš, pa ti nisi, nisu normalni, nisu normalni ljudi. Ne znam, ne znam. $75, ajde, brate, uzmi ga. To je to, još jedan smo. Jel to me nesto? Dobro, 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 igrice, pa dobro. Ovdje moram uzeti ovaj paket. Evo, uzeo sam još jedan paket. Što mi je dalo pare? Možda se onaj, jao, 750,
not good, not bad. A mi imamo 11.000 i mi lagano možemo da kupimo ovaj dropper. Tako da, ljudi, idemo mi brzo na, do ovoga. Idemo malo pritiskati parama, malo pahe. Da idu brže, da idu brže, pa da, da, ljudi moji, malo brže. Nisam normalan, nisam normalan, ljudi moji. Tako da, evo, ne izgledamo kao Black Panther, ali ćemo ga izgledati kao pravi, brate. Kao pravi, znači kao pravi će da bude Black Panther. Tako da, ajmo, ajmo, dobili smo 9.000 i ja ću kupiti sad ovo. Wakanda spray, joj, gle mača! To nije ovo mač, ovo je neko koplje, ali ili shuriken ili šta je već ovo, ne znam, ne razumijem se. To, tako da, ajmo nekoga naletimo da ga ne budemo, pa neće mu biti dobro. Neće mi biti dobro, majke mi moje. Ima li ovdje nekoga? Ima, gledao sam. Bum! Pa on ništa ne hita. Ajmo ga hita. Pa de ubije malo brže, pa šta je ovo? Pa kako ovako slaba oružija ima? Da, kak je ima oružija Hulk? Da vidimo to. Hulkova, boža. Je totalno loša. Tako da idemo do naše... Gdje si ti krenuo, momče? Gdje si ti krenuo, momče? E, to je onom što sam... Au. Au, malo mi baga igrica, malo baga igrica, ali nećete vada zamiriti toliko. Ko je ovo? Ko je ovo superheroj? Iron Man. Gle, Iron Mana. Gle, Iron Mana. Beži 1200, opala! I još 10.000 ovdje. I jao. I jao, 16.000. Eto ga. Koliko ovaj košta? 15.000. 15.000. Šta? On nije normalno. Nije normalno, ali pare idu ko lude. Pare idu ko lude. Što nije normalno? Isto nije normalno. Znači, ja nisam normalno. Podio se bre, mešaš sa ovim, beži, kakva je ovo struja, brate, mili. A mene još ganja, ne ganja me. Uzet ćemo ove cash crate-ove. 1200, bre, to mi reci, to je to. Idemo još jedan otvoriti. A, ovaj 500, to je to, dobro, dobro. Nećemo imati dovoljno, treba mi još 100k, tako da to je to. Evo ga. Ja mislim da je ovo zadnje što trebam da upgradeam na ovome. Tako da smo ovdje završili sa ovim, ne sa klipom, nego sa, kako se zovu, dropperima. Ja ne znam kako se zove, igram ovu igricu, pa nisam normalna. Evo, znači možemo da kupimo prvu stvar, ova košta 5.000. A ovu ćemo da kupimo i to su stepenice, ljudi moji, za drugi sprat. A ovo košta, znači, 5.000. Tako da će, evo, sad će se napuniti 5.000. To je to. Kupit ćemo i svetla ovdje. Malo nešto popravilo, ali ništa. Da vidimo šta je prvo gore što se može da kupi. Jao. Znači imamo buy volove. Ovo možemo kupiti pod. Ajmo kupiti pod. Ajmo kupiti pod. Koliko košta to? Koliko košta to što me zanima? Malo me zanima. Malo, znate, malo me zanima. Tako da, da vidimo, da vidimo. 2.500. To je to. To je to, mas više od toga je 100% došlo. Tako da... To je to, 10.000 imamo. Pa mi se razbacujemo parama, pa šta je vama, pa nismo mi za džabe, šta je ovo?
Buy Black Panther outfit. Pa gledaj ovog što me gađa. Pa što me gađaš? Pa šta sam ti ja skrivio, druž? Oh my god, evo pobjegao sam. Neki kiderate ima oružje, ono gađa nas. Ljudi moji, evo, znači pare idu ko lude, dobra zarada od superheroja, znači preporučujem svima da budete superheroji. Šalim se naravno. 25.000. 15.000. Dobro. Daj. Šta može biti? Vol, jeli? Vol 5, košta 25. 25.000. Gle, znači, gle šta radi zarada. Gledaj šta ra... Sam masku dala. Sam masku dala. Koje džubre. Opa, pa nije, pa nije. Evo i mi smo Black Panther sa ovim nekim znakom. Tako da smo mi Black, opasan Black Panther. Tako da je to ljudi od ovog klipa. Nadam se da ste uživali u klipu. Izvinite, brate, ako se ne bude moglo nastaviti. Možda će mi zeznuti čitavu igricu. I čitave planove koje sam mislio da uradim sa ovim. Ali to je to od ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like i subscribe. Man! Man! Koliko košta ja? 62.095. Dobro ljudi, ako vam se svidio video, lajkujte ga, subscribeujte se na moj YouTube kanal, kliknite zvonce da notifikacije, a mi se vidimo u sljedećem videu. Lijep pozdrav i ćao!